Institucije iz gradskog budžeta Niša u 2010. godini više od milijardu dinara nije utrošeno u skladu sa zakonom. U izveštaju revizora navodi se da je samo u oblasti javnih nabavki 637 miliona dinara potrošeno suprotno zakonu. Za aranžmane grada sa aviokompanijama Windjet i Montenegro Airlines grad je platio 211 miliona dinara bez provedenih tendera. A zbog pronevere 45 tona goriva protiv javno-komunalnog preduzeća Medijana, krivična prijava podneta je pre 4 meseca. Prijava protiv Medijana je procesirana. Nalazi se praktično u završnoj fazi podizanja optužnice. Na izveštaj je reagovala i opozicija. Milan Lapčević iz Demokratske stranke Srbije kaže da je na osnovu revizorskog izveštaja njegova stranka pokrenula inicijativu za vanrednu sednicu Gradske skupštine. Na preko 150 strana je otkriveno više od 140 zloupotreba ili stvari koje su rađene suprotno zakonu o budžetu ili suprotno zakonu o javnim nabavkama. U kabinetu gradonačelnika kažu da novac nije trošen nelegalno i da su greške ispravljene u samom postupku revizije. Reč je o zaista vrlo tehničkim, statističkim stvarima, o slanju izveštaja nakon sprovedenih postupaka javne nabavke u kvartalno koji se šalju upravi za javne nabavke za statistiku, kad pričamo o velikim nabavkama. Gradonačelnik Niša kaže i da je u vezi sa revizorskim izveštajem prethodnih dana bilo zloupotreba i od strane opozicije u Nišu i od strane medija i da je izveštaj jedne nezavisne institucije nepotrebno politizovan.